Послушай, Мики, я вам сейчас не скажу. Мики. А за просучись, просучись. Держи веку. Pa rekao mi oci do nas. Idem kako se zove ja unutra, pa ću ja dođu. Gdje ideš? Do kuće. A čekaj, donala si mi sad ovo ovdje. I sad ideš do kuće. Da. Moram do WC-a. Ja u kuću. Ajde. Se naspavao? Da, sam sam. Jesi koliko je sad? 15 do 8. Ne znam da još probam ovo. Pa ja hoću, idem samo do WC-a. Bolje da prespavat ću se. Pa odmori se, da imaš snage, šta? Danas možeš da spavaš. Sutra isto, preko sutra ne bi toliko. U stvari i preko sutra. Hoćeš da ti donesem ovdje da jedeš kašiku? Kamo ti sad moraš ići? Do WC-a. Sad ću se vratiti. Ti treba nešto iz kuće? A vezi još malo, pa ćemo zajedno. Moram da piškim, Filipa. Lezi, ajde, sad ću ja dođu. A ovo mi jebe sad što si gledao. A ti bijao. A daj ovako da mi ne stoji tu. Hoćeš da odnesem, a nemam gde da stavim ja to. Uzet će ti neko. Iz police će ti uzeti. Ajde sad ću.